I evo, ako pogledate iza mojih leđa, pomislit ćete, sad će kamera to da pokaže, da smo mi u jednoj galeriji. Pa mogu da se pohvalim i da budem srećna i zadovoljna, zahvaljujući mojim gostima. Ove prelepe slike koje su bile, jel tako, izložene i u Kovačici, stigle su u naš studio, zahvaljujući mojim gostima, Juraj Lavroš i Jan Žolnaj iz Kovačice i iz Padine. Ove slike naivnog slikarstva pre svega govore i uvek kad o tome pričamo, asocira nas na Slovake, asocira nas na Kovačicu. A rekli smo da i Padina, je li tako, ne zaostaje, da je to sve jedan zajednički rat. Pa evo možda da kažemo, ja sam vas i pitala kako se rodi ta umetnost prema naivnom slikarstvu, jer Slovaci su nekako najpoznatiji po tom. Ja ne znam da li još neko se bavi baš tim. Pa ima u svetu, ima i u Srbiji koji se bave naivnom umetnošću. Slovaci, pričali smo da su se naši doselili pre 250-300 godina i kad se završilo ubiranje plodova... Kad je bilo vremena. Onda su se sastajali ljudi po večerima, posećivali jedan drugog i sigurno su razgovarali o tome kako bi još unapredili taj kulturni svoj život, a da se ne udaljavaju od svojih tradicija. Tako je par entuzijasta i počeli su da rade Pavučka i ona šta je znam, Bireš, još nekolicina. I onda se to generacijama se nastavlja ta umetnost. A kako ste vi to nekako zavoleli? Ja sam vas pitala, vi ste rekli u vašoj porodici se nije pre vas niko bavio naivnim slikarstvom. U mojoj nije. Ja sam počeo da slikam negde 74. godine, ali nisam odmah radio naivu. Znate, to je, kao i svi slikari, treba da radi godinama da bi se iskristalisalo nešto ono što srce traži da bude na slikama. Prvo sam preslikavao sa bombonjera, sigurno se sećate te stare majstore Uroša Predića, šta ja znam, Paje Jovanović, pa i druge svetske majstore. Tako se stiče radna navika, znate, i ispitujete i tehnologiju, pošto mi niko nije učen slikar u naivnoj umetnosti. Niko nije škole završio. Zato se dobilo je taj naziv naiva. Moram vas da pitam. Sad se gledalci sigurno pitaju, ali ja želim da kažem da ste vi slikar pre svega, pa i da taj neobičan instrument je takođe deo jedne tradicije. O čemu se radi? Evo prvo da otkrijemo kakav je to instrument. I koliko je star? Ovaj instrument je tamo negde zapisano, imao tamo koji se nam koji su pastiri koristili, koji su nalazi koji radi to u Slovačku, to je taj samo slovački instrument. I tako su se pastiri pozivali sa ujerama. I to su, što kažem, bile male kruje, pa posle su hteli jači zvuk da bude, da bude to nešto veće, da onda da se odbrani od nekog buka, od nekog medvjede, tako se priča. I posle se to prijeđu da ovo. Posle uđe normalno da bila ovako veliku, malo da ne znači ovo je... Manju. Ovo da ide ovde, jer ovde se duva, a ovde normalno izlazi u ruku. Ima samo tri rupe. Rekli smo sve negde u cilju, kao i svi žele da održe tu tradiciju, da mlađim generacijama negde ostane protkano kako su živali naši preci i da se to prenose s kolena na kolena. Ali kako ste naučili da svirate? Ko vam je tu pomogao? To je bilo, da znam, to nešto osjeća čovek u duši. To smo mi normalno iz Slovačke.
i tamo onaj kraj, taj djet vas volim, tamo odande to ide. I kad sam odlazio tamo po izložbama, tamo 95. i 96. godine, i tamo sam prvi put se sreo sa fujarom, vidio sam tamo velike majstore koji to rade, pa sam tamo i dobio od jednog čovjeka da probam da bi mi se to svidjelo, pošto sam ja svirao bubnjere oko 30 godina i sad sam teo to ja da imam, ali to je bilo tako skupo i jednom sam rekao, to ću ja sam da napravim za sebe. E sad, pošto sam ja slikar, normalno, a to mi je bio i hobi slikarstvo, normalno, pošto sam ja bio građevinar. Posle sad, kad sam počeo ovo da radim, u 2017. godine, sad mi je ovo hobi, a sad slikarstvo mi više radim. A i vi ste, je li tako, vaše slike su izložene u galeriji u Kovačici. Izložba je nedavno otvorena, je li tako? Da, u Kovačici imamo uvek izložbu, tamo u našem salonu. Mi smo članovi Kovačičke galerije, to znate, Svjetske galerije. Ona je matična kuća. A sad imamo u Kačarevu izložbu. U Kačarevu. Da. A evo, ja sam pitala i vaše kolegu, pa odakle ljubav? Jeste, kao što sam rekla, vi ste rekli da ne samo Slovaci, i drugi se bave naivnom umetnošću. Međutim, nekako vi ste zapisani prosto i sa delima koji su vaši preci ostavili. A kako ste vi naučili i kako ste se baš opredelili? Dobro, ja imam u kući, imam starijeg brata koji 10 godina možda više radi od mene. I ja sam tako gledao kako on radi, pa hteo sam ja da nešto uradim, kao ne postoji on bubnjar. Ja sam svirao bubnjar, pa muzičari smo, sva trojica braća, imam dva brata. I preko da se isproba malo, da vidim kako šta je, i ovi svi komšije tamo prijatelji kažu i brat, kaže, probaj, kaže, ide ti to dobro. I tako sam ja nastavio, ali to sam tako zavoleo, to čovjek kad počne, kad zavoli, onda ne može da odustane u to. Ovdje su boje nekako žive i uveseljavaju te slike. Slike, pretpostavljam da, kao što ste rekli, to je taj život Slovaka. To je nešto što se, kako se nekada živelo. Kako se odlučite koja će tu priča? To je po meni ispričana priča. Kad pogledate sve ove slike, vidite da one nisu samo slike, nego imaju jednu priču. Pa svaka slika nosi poruku. Sa to jeste draž najne umetnosti, što slikar želi, šta želi da sa tom slikom, koju poruku da prenese na mlađe. Tako da, stvarno svaka slika je, evo kad pogledate, ima radnju neku. Da. I ne treba istoričar umetnosti da priča, da objašnjava sliku, jer svaki čovjek ukapira, vidi šta ona predstavlja. Nekako na tim slikama vidi se i blagodeti, ali uglavnom su pokazani radovi koji su se tada radili, šta se radilo i kako je teklo. Zavisno, rekli ste, te kad dođe, prođe jesen i kad se sve završi, onda su ljudi u stvari imali vremena za ovo drugo, ove druge ljubavi i za ono što vi sada nama tu pokazujete. Sad je, to je tad bilo, a to što kolega priča. A sad je to već počelo malo drugačije. Sad se u školi više koristi umetnost i normalno mi smo samo upisnikari i sad sve više voli ova omladina i deca da budu samo upisnikari, ne da idu u škole, pošto normalno od toga ne može da se živi. Pa normalno idu neku školu, završe neki fakultet, šta ja znam, i usput ovo rade čisto da se zadovolje svoju dušu. I tako sad je to skroz drugačije. I kako je to zadovoljstvo? Evo, možete, znači, pored nekih profesija koje imate i čime se bavite, sad zadovoljite svoju dušu. Kažu da je to najvažnije, da se osjećate ispunjeno. I sad na sve to imate i mogućnost to i da pokažete, da se to vidi i da se to ljudima dopada. Ja, nije mi profesija. Vi ste privilegovani u stvari. Nije mi profesija slikarstvo, to je meni hobi. Hobi, pa naravno, da. Ali šta ja znam, ne uči se, ali čovjek sam shvati da mu treba to. Ima tu potrebu, je li tako? Ima tu potrebu da se i mlađim generacijama da se pomogne, da se, zato i ima svaka slika temu da se vidi.
Ali imaju mlađe generacije sluha da očuvaju to što vi pokušavate da, evo, i na slikama negde onako zadržite, da prosto ne date da se zaboravi? Ima interesovanja dosta. Sigurno neće nestati na jedne momentosti u Kovačici Padini. Radimo sa i galerija naša, radimo sa mladima i u osnovnoj školi i stariji, preko razno raznih radionica u galeriji tamo. Tako da ima posle nas da neko nastavi očuvanje tih tradicija. Što je jako lepo. Ja moram da vas pustim da, pošto vi sad držite taj instrument, da malo nešto i odsvirate, prosto da gledaoci čuju kako to zvuči. Da, znači da probam da čisto da... Da prosto se čuje taj zvuk i... Da čuje taj zvuk, pujare da vide kako to je da čuje. Kako je to za uho? Mogu da ustanem da... Naravno, ustanite. Jer ne može, čini mi se, drugačije. Može sedeti samo i... Da, ali... Dobro. Evo sad će naš snimatelj pokušava da uhvati taj kadar, jer je nezgodno zato što je instrument prilično veliki, ali... Mogu i sedeti, mislim. Kako vam je najzgodnije, ali eto, kako vi volite. Baš je zanimljivo. Nisam očekivala, mogu vam reći, takav zvuk. Da li ima neko koji je još zainteresovan za taj instrument i svira, recimo, u Padini? Što se tiče sviranja, ima nas dosta u Srbiji. Većinom Slovaci sviraju. Dobro, sad i ovi frulaši po nekim. Ali, naprimer, to ću da kažem, samo trojica živi koji ovo radimo u Srbiji. Ja uvek tako pričam na... 8,5 miliona ljudi, trojica radimo ove instrumente. Što je prava retkost. Da. Bili smo četvorica, jedan kolega nam umro pre 2-3 godine. To vidite stvari, a u Slovačkoj na 5,5 miliona, tamo možda 500 njih, ovih graditelja ima. A ovaj, rekli ste mi da je instrument skup, da ste to sami napravili. Da. Kako je to drvo da bi bio takav zvuk? Kako ste uspeli to? Ja radim, ne ja, nego svi fujaristi, najviše radi od zove. Pošto zova ima ono u sredini, ima kao, tako, ona je kao sunđer nešto. A naprimjer, rade se, ja lično sam pravio, naprimjer, od jasena i od ovog bagrema. To treba neki drugi, dugi vremenski period, pretpostavljam, treba se suši ili kako to već funkcioniš. Ono kad drvo spava, ono tamo januar, februar, normalno kad je zima, velika zima, onda idemo da sečemo. Sami sa nekim drugovima i posle normalno bušim sa onim svrdlima, onim velikim. Navarenalno svrdla da budu do metar, metar 20, s jedne strane s druge. I sad posle normalno stavlja se lepak, s jedne strane s druge da ne puca, jer ono voli da pukne. Posle ide na sušenje tamo jedno dva meseca, posle se skida dole i tamo pomalo se skine da ne dođe na buć i posle opet ide na sušenje. Par meseci i posle 2-3 godine... Znači, treba 2-3 godine. 2-3 godine bar da bude drvo suvo, da ima onaj specifičan zvuk. Inače, kad se napravi od svežeg drveta, onda nije to to. Nema taj zvuk. A ovo mu je... Ovde mu je glava. Ovo je srce, u stvari. Srce fujara je ovde, ovo. Ako se ovo ne napravi dobro,
onda... Nema tog zvuka. Nema tog zvuka. To on samo šišti, ono, šušti. Ovo, htjela sam da vas pitam, rekli ste da je trenutno izložba u Kačarevu, je li tako? Da. Ove, kako su građani koji su zainteresovani mogu da pogledaju slike i da li su one i prodajnog karaktera? U Kačarevu sigurno mogu da pogledaju. Pričao sam sa direktorkom da će oni čak i decu iz osnovne škole dovoditi da vide tu izložbu, jer na taj način se propagira, odnosno budi se u deci taj osjećaj za umetnost. Ne znam, nije reklama da vaše gledalce možda animiram. 30. se otvara septembra oktobarski salon u Kovačici. Tako, to je tradicionalno. Da, to je tradicionalno. Po dve, tri slike najnovije slikari koji su članovi te galerije donose i onda mjesec dana stoje. Pa uglavnom su i prodajnog karaktera. Jel se interesuju ljudi da kupe to? A šta da vam kažem, kako kad? Kako kad? Takvo je vreme da sve manje se troši na umetnost. Znate, tako da... Dobro, ali u Kačarevu do kada mogu da pogledaju? Još uvijek traje? Pa do 30. Znači do kraja u stvari ovog mjeseca imaju. A kakva je situacija? Vi ste mi rekli, to ne može da bude ono od čega se živi, ali to je ta ljubav koju negdje mora da ispoljujete. Ne možete te emocije da zadržite. Da li ima neka najdraža slika koju recimo nikad ne bi prodali? Pa ima normalno. One prve slike što sam napravili. Ja su one malo možda i lošije nego ove recimo? Ne lošije nego... Ponekad se stidim i da pokažem nekom. Manje savršene. Manje savršene, tačno, to je pravi izraz. Sad kad gledam ove početnike kako rade, ja kažem uvek, ovi su bolji od mene kad sam ja počinio ono stvarno. Dobro, sad tad nije bilo ni ono platno, one boje, to se pozajemljivalo to. Molio si starije kolegu da ti da neku staru boju, već koja mu ne treba. A sad je sve drugačije. Sad oni mogu da, što kažem, da vide nas. Jer mi smo sad faktički profesionalci, što se tiče ove umetnosti. Mi koji smo tamo članovi 24 nazima u Kovačici, koji izlažemo svake godine u 4. oktobra. I sad je njima lakše. A što se tiče slike, imam tamo dve, tri slike, ja da vam sklonjene. To možda će nekad da posluže, kada mene ne bude. Moje porodici da, ono, jer normalno, tako, ja sam bar tako navikao, ja verujem i Jan, i većinom slikara, da skupljamo svake godine bar jednu sliku, da imamo za neku retrospektivu. I, nema, a to vam dođe kao da imate 10 ili 20 dece, znate, i posle... I sad treba da odvojite. Sad treba da odvojite. Janka ćemo da odvojimo, a Juraja i Janku ćemo da više volimo, a to je... To je nemoguće. Da, znači slika svaka se. Ali nađete, mislim, da li tu samo se slika kad dođe ta inspiracija u smislu ili prosto imate potrebu svakodnevno da odete u taj drugi svet, ako tako mogu da kažem? Ja mogu po sebi da kažem da ne mogu stvarno da slikam. Jedino kad mi dođe inspiracija, kada to je i najbolje. Jer desi se neki put kad morate slikati, kad se spremaju izložbe, kad nemate dovoljno slika, onda i više vremena provodite i ne ide vam tako. Sam čovjek uhvati sebe da treba da prestane, da prošeta, da ide na vazduh. Jer mislim da to svi tako. Evo, i Jura je sigurno. Sve to zavisi od raspoloženja. Da. Jer onda ako vi radite silom, bilo šta da se radi, ne samo slika da se slika, nego ako je čovjek umoran od nečega, ima neke probleme, onda se to čak i vidi na slici. Pa mislim, ne primećujemo možda mi slikari, ali to primete ljudi koji gledaju vašu sliku i ko se vam kažu, jer to su najbolji kritičari. Ne, ja nemam ništa protiv ovih učenih kritičara. Svaka njima čali, veoma su nam pomogli u životu, nama pogotovo što se bavimo više s ovim. Ali najveći kritičari, najbolji su obični ljudi. Oni to vide, da. Oni to vide.
I evo, koja je poruka na ovoj slici, recimo? Ja sam kao dete bio veoma nestašan sa ovim drugarima i pravili smo to što nije trebao, da se penjemo po drvetu i da uzimamo, da krademo jaja, naprimer, ranama, svakama i te. Znači, toliko se visoko popne. Da. Jel zamislite kad bi današnji generaciji rekli se popne još da ukrade jaje od vrane, pa ne znam kako bi to izgledalo. Da, pošto sam ja bio strastveni ribar, a meni je moj drug pre dosta godina, pre 20 nešto godina, on se udavio kad je išao na pecanje, pošto sam počeo da radim dosta i ribare. To vam je ostalo, da. Ali jako lepo, stvarno. Baš je onako zanimljivo. Lepo je što stvarno čuvate tradiciju. Da li se i neguje jezik, recimo tako? I kako se sporazumevate kada odete u Slovačku? Ako idete? Nama je lako da se sporazumevamo. Kažu da se malo iskvari, s obzirom da živete u Srbiji. Razlikuje se. Mi smo sačuvali taj jezik koji je tada bio. Kad su naši preci došli, uglavnom smo sačuvali taj jezik. Sad kad odemo u Slovačku, razlikuje se jako puno. Je li ih razumete? To tako je i u gramatici, i uopšte u jeziku. Kod nas u srpskom, ja kad sam učio, sada je već drugačije nego ja pre 50 godina kad sam učio. Tako da lakše nam je da se sporazumevamo. Ali razlike postoje. Dobro, najvažnije je da se ta tradicija očuva i da to ide sa generacije na generaciju. Nema mogućnost svako da se pohvali da u slikarstvu naivnom ima, ako da kažemo naslednik, ima mlade koji žele jednostavno da se interesuju. Za to znamo i sami, era je digitalnog sveta, sve nekako može da se iskonstruiše, ali evo, vi ste dokaz da to baš i nije tako. Hvala vam što ste mi ulepšali ovaj jutarnji program. Nadam se da se gledaocima dopalo. Nije vam bilo teško ni da donesete slike, ni da pokažete instrument i da odsvirate. Baš vam hvala. Ovo je mnogo drugačije nego što su gledaoci negde navikli kada ljudi gostuju. Hvala vam što ste izdvojili vreme. I evo, ako nemaju, imaju mogućnost, znači, do kraja meseca u Kačarevu, a posle u Kovačici, je li tako? To je u sali mesne zajednice, onoj lepoj sali. Imamo po 11 slika i ja i kolega, tako da... A sad vas pitam, neko ko, na primjer, uopšte nije Slovak, nema to veze, da li bi vi nekom pokazali, nekom detetu, nekom koji je zainteresan, ko želi da nauči, ili bi bili voljni? Naravno, kako da ne. Već imate. Hvala vam na svemu što ste došli.